Na zboru meštana Sikirice održanom u petak, najveća polemika vodila se oko toga hoće li širina asfalta ulice pored škole predviđena za izgradnju biti 4 ili 5 metara. Sredstva za asfaltiranje čitave dužine ulice, čija bi širina bila 4 metra, obezbeđena su iz nacionalnog investicionog plana i budžeta opštine bez učešća meštana. Za proširenje asfalta po pola metra s obe strane, po procenama stručne službe, neophodni su dodatni radovi i dodatna sredstva. Tokom vikenda odustalo se od izjašnjavanja meštana sporne ulice o tome na koji način i u kolikoj meri će se ona asfaltirati i postignut je dogovor da se sredstva iz samodoprinosa namenjena rešavanju nekih drugih problema u selu preusmere na asfaltiranje čitave dužine širine 5 metara, objašnjava Nebojša Bradović, predsednik Saveta mesne zajednice Sikirica. Mi smo našli jedno kompromisno rešenje i rešili ovaj spor gde građani neće da vrše doplatu, niti će da se vrše anketiranje građana, jer nije lepo da samo ti građani iz te ulice plate višak izvedenih radova na toj ulici. Pa će onda mesna zajednica iz svojih sredstava razrezanih samodoprinosom da plati, znači, višak izvedenih radova na toj ulici, tako da će da se radi ulica od 5 metra i u celoj dužini. Očekujemo da sutra na licu mesta izađu inženjeri koji će da odrede koliko su to poslovi koji treba da se odrade, da bi se put stabilizovao, i ja se nadam da za naredni 2-3 dana treba da krenemo sa izgradnjom ulice. Žitelji ulice zadovoljni su postignutim dogovorom jer smatraju da su njihovi zahtevi za proširenje asfalta opravdani. Zato što je tu saobraćaj i noću i danju i stalno. Idu i ovi poljoprivredna vozila, idu kamioni, idu kola, idu deca u školu i onda ta uzina ne odgovara. Ja mislim da je to pravo rešenje. Čega je važno da ulica bude 5 metara širina? Pa znate šta, ja ovde, recimo, ako naiđe jedan teretni kamion i putničko vozilo, ne može se sretno. Evo ovde imamo jednu malu uličicu, jedno sokače tako zvano, i tu kad idem ja putničkim kolima, ne mogu, mora da siđem van ulice. Još neko ako se parkira i stane, recimo, na ulicu, on ne može da se prolazi. Menjaju se vozila, traktori, idu uveče neosvetljeni, najbi bolje bilo da deca imaju širi put i da bude bolje i za bolje i za stare osobe i za mlađi narod, i ja mislim da je to sve. Ulice su mnogo šire od puta, meštani su se nekad povlačili da bi te ulice izgledala lepše, bolje, sa sljedivanjem drveća i ostalo. Pa kada se na toj površini stavi manji asfalt, onda to malo izgleda i ružno. Gde su uže ulice, slažemo se da može biti i manje asfalta uže ulice. To je super, odlično, znači malo dogovor kako treba. Nema više rasprave, nema ništa, znači sve u redu, ja bit ću zadovoljan kompletno, ne samo ja, nego cijela ulica. Ipak pojedinci se ne slažu sa načinom na koji se o tom problemu na zboru razgovaralo. Pa možda nije trebala tolika rasprava da bude, ali treba to lepim i mirnim putem da se rešava, a ne galamom. Galamom se ne postiže ništa. Dogovorene izmene zahtevaju saglasnost ministarstva, što će odložiti početak planiranog posla. Umeđu vremenu, dok radovi ne počnu, sa leve strane ulice rade se propusti i postavljaju cevi, dok će desnom stranom, kako je planirano, proći deo magistralnog cevovoda iz pravca Striže, koji je stigao do ratara, a odakle će njegovim grananjem voda stići i do Sikirice.